Cvrči, cvrči, cvrčak, na čvoru crne smrče. Dragi prijatelji, često smo to, cvrčci koji cvrče stalno jednu istu pesmu. Dok ne puknu, pod cvrčak, što bi rekli Splićani. A toliko je divnih, interesantnih stvari da se doživi u samo jednom životu. Istražimo ih. Masirala sam u Atini jednu damu sa televizije, bila je značajna u modi. Živjela je u ogromnoj, prelepoj kući, fantastično nameštenoj, sa milionom najsitnijih, najrazličitijih, najskupocenijih figurica. Sve je bilo ispunjeno njima, prelepih. Neko je uredno brisao prašinu sa njih. Bez obzira na to, vidjelo se da energija u tom prostoru uopšte ne teče. Želela je da se razvede, a nikako nije mogla. Pitala me sa puno poverenja šta da radi. Sa puno ljubavi rekoh joj: učinite ono što je lako, svaki dan, ali svaki dan učinite ono što već i ovako radite, na drugačiji način. Ako vezujete prvo desnu pertlu na desnoj cipeli, vežite danas prvo na levoj. Ako vezujete pertle tako što leva ide preko desne, danas vežite obrnuto. Ako ovako prekrštate ruke, prekrstite obrnuto. Pitala me je zašto to služi. Hoću, ali zašto? Odgovorila sam je da će na taj način pokazati svemiru, Bogu, duhu promene, u što god veruje, da je spremna da se i ona promeni, da i ona govori tim jezikom, da ona vibrira na toj frekvenciji, da će promene doći. I na taj način polako sve oko nas počinje da se usaglašava sa tim. Ponekad i ne tako polako. Ponekad se promena dešava u trenutku. Vidjet ćete. Pokažite spremnost. Aboriđini bi rekli, ako želiš vodu, budi voda. Mi u Kija i Kidu bismo rekli, ako želiš da ostaneš u mestu, možeš mnogo brzo da trčiš, jer sve oko tebe je otišlo. Rečeno je još pre mnogo hiljada godina, sve teče, sve se menja. Mi nismo cvrčci, znamo bolje.